Kockarski rečeno, ja na neviđeno rekao da naša večerašnja gošća ima odgovor na upit šta znači plesti plavo ili roze. Pa dobroveče gospođi Živici Vidanović, predsjednici udruženja Radi nas. Dobroveče, dobrodošli na Alt kanal. Dobroveče. Imam odgovor, naravno, znači ako je plavo da je dečak, ako je roze da je devojčica. Poštovani gledalče, slika sama govori. Gospođo Vidanović, ja ne pratim, ruku na srce, ovu oblast previše, ali zadnji put kad smo se mi lično sreli, to je bilo s početka kalendarske godine, a kako bi vi rekli, kao firma, svojevrsna firma, fiskalne godine, boga mi, ulazili ste u tu godinu na kićena vrata. Zatekao sam vas praktično odmah nakon onih burnih novogodišnjih praznika, praktično spremajući torbe za put u Beograd. Jeste, to je bilo februara meseca kada smo se spremali za sajam turizma u Beogradu. To je već prošlo, najnovije... Apsolutno, ovo je samo uvod u priču. Uvod u priču, da. Šta je bilo i je dan opštine, 5. juna, gde smo se stvarno predstavili u najboljem svetlu. I evo, koristim priliku da se zahvalim upravi opštine, predsjedniku Nenadu Stankoviću, zameniku Čedomiru Rakiću, Draganu Jovanoviću, načelniku i ostalima, normalno mojoj direktorici Mileni Maksimović. I ostaloj mnogobrojnoj rodbini. Moram da iskoristim priliku, pošto do sada nisam imala vremena i uvek je kratka emisija, da sve ispozdravljam. Izvolite, mikrofon je vaš, evo pravimo od emisije telefonski imenik i pozdrav i želje sužavata. Da se zahvalim i svojim članovima i članicama koji su stvarno vredno radili i doprineli da to tako izgleda, normalno i manekenkama deci koji su naši manekeni koji iznose te modele koje naše članove rade. A kad govorimo o modelima, izuzimajući onu prosvećenu granu aktuelne popularne muzike u generičkom smislu te reči, taj takozvani etnofazon je prilično redak kod ove mlađarije. Delite li to mišljenje? Tako da mislim da ste vi na jednom prilično brisanom prostoru. Pa ja ne delim to mišljenje. U svakom njihovom oblačenju ima po nekog dela gde je etno. Da, upravo ne govorim i na mlađariju koja nije član vašeg udruženja, uopšte na jednu mlađu populaciju koja se nešto ne obazire, više su za mobilne telefone, one kurbanje, soft touch, skrinove, nego za ključiće, goblene i heklanja druge vrste. Tu smo mi, naše udruženje, da tu tradiciju našu očuvamo i da našoj deci i budućim pokolenjima pokažemo kako se to radi i zašto se u stvari radi, da je to mnogo kvalitetnije od ovih stvari što one nose. Meni je stvarno drago, ne bi delila baš tako mišljenje da oni nisu u tom fazonu. Ove cure koji su naši manekeni, to nikad se nisu libile bilo kojeg model da obuku i da iznesu na pravi način. Znači da im je to nešto toliko strano, one ne bi htjele to ni da obuku, ne bi im se sviđalo. A mi smo tu da to približimo, u stvari mi želimo da približimo omladini da mogu da izgledaju lepo i u etno stvarima. Znači da to bude neki etno fazon, da li je to neka čipka u pitanju ili je nešto drugo ili neka heklana bluzica, pletena ili šeširić, rukavice. Mogu da budu i svečane i sportski i elegantno. Znači u svakom fazonu može da bude. U tom fazonu imamo samo dva izbora, bar po optici moje malenkosti. Kada bi neka curica prošetala gradom sa, eto tako, nekom srmom, sa nekim pervazom, sa nekom čipkicom, sve jedno, i jedna i druga varijanta, piju vodu, dva pola reakcija postoje.
domaćica, ako je ona to isheklala, napravila, ja ću to da pojedem u cugu, a drugo, još tužnije i ružnije, vidi baba devojke. Pa ne mora da ona ishekla, može neko njen, baka ili majka, a baš moguće da je takva reakcija što se tiče muške populacije ili ovih mlađih. Na nju i aludiram. Da. Kad rekoh brisani prostor, imao sam u vidu činjenicu da ste ipak sebi u tom delu zadali poprilično zamašan domaći zadatak. Ne govorim o nekoj sad prosvetiteljskoj ulozi, ali ipak u ova, kažem, sajber vremena uvesti nešto što je pase, što nikako ne može da bude in. Moda se vraća i uvijek ide u krug. To se nekad nosilo, nosi se opet. I lan i pamuk, on nikad nije izašao iz mode, tako da mi se trudimo, recimo ako su haljine pamučne, da dodamo neki deo etnog, da to bude model u etno stilu. I eto, trudimo se i članovi i mi i da našoj deci to prenesemo. Sad koliko uspevamo, vidjet ćemo. Pokazat će vreme. Apsolutno, neumitni i najbolji sudi. I sad, da budemo pošteni do kraja, a ovu priču da dopričamo, sebe radi našeg poštenja. I kad bi jedna tako mlada dama u najboljim godinama videla Sašu Dinića, koji je u najboljim godinama već 30 godina, sa, recimo, opančićima na kljunčiće, na korzovu, šta bi pomislila? Ja bih samo rekla da... Saša počeo opet da pije. Ne, nego je neka manifestacija u pitanju i Saša je rešio da se obuču u etno stilu i da predstavi svoj grad na pravi način. Evo jednog divnog naslova, Maskebal na Rudniku, obavezna literatura, poštovani gledaoče. Nastavljamo, ovo je razgovor. Kad ste već sebi, bih rekao, i drsnuli pomalo, govoreći stvarno da smo u jednom kibernetičkom društvu, evo već se ukida i pravopis, kakve tačke, velika slova i zapete. Govorimo o etnologiji, dobrom ukusu, jednom prevaspitanju. Koji su vam dalji planovi? Kako mislite vi da taj naravnak iznesete na leđima? Vi sa vašim saradnicima, naravno. Pa, da vam kažem, 5. jun je datum koji ćemo svi skoro da zapamtimo. Ovo je, prvo što je dan opštine, a drugo, bila prva naša manifestacija udruženja, samostalna. Znači, to je, i hoću da kažem da sam veoma srećna, naša udruženja s kojima se mi družimo, ispoštovali su nas i došli nam u goste. Da iz raznih gradova Srbije, da pokažu šta to oni imaju iz svojih krajeva, šta oni to rade. I mi smo pozvali 25 udruženja, odazvalo se 32. Možete da zamislite da su čuli od drugog udruženja koje dolazi i tako su došli. Stvarno sam, evo ovom prilikom koristim i njih da pozdravim. Drago mi je što su se odazvali i nadam se da će to biti svake godine tradicija da 5. juna slavimo dan opštine i naše manifestacije kulturnog stvaralaštva Vredne ruke. Mi se trudimo, radimo i spremamo, naši planovi nisu mali, imamo dosta novih i mladih članova i članice koje žele da se još i da se učlane kod nas u udruženju, znači da im je to nešto interesantno. Spremamo modele za 14. jul, to je na Moravi Vodenica Stara, gde smo mi suorganizatori Otisu. To je naš zadatak. A imamo i dalje planove, poziv iz Ribarske banje, gde ćemo gostoviti najvjerovatnije i sa modnom revijom i izložbom. I Sijarinska banja, gde smo gostovali prošle godine, je zainteresovana za naš nastup, da ponovo odemo kod njih sa programom kompletnim, folklor, tačke i modnom revijom. I vidjet ćemo šta ćemo dalje kad prođe. Naravno, prvo da vidimo Noć u danju svi u banju, a kad to prođe, a i dok to ne prođe, jedna interesantna opaska, ne samo moja lična,
što je ponajmanje važno za ovu našu priču, je to, neću govoriti da je ravnopravno, ravne časti podeljeno, ali dosta muškaraca svih dobi participiraju na najdirektniji ili posredan način u onome što vi radite. Tako je. I meni je stvarno drago što nisu samo žene u pitanju i ženska populacija, nego imamo i muškarce. Svako daje doprinos u onome gde je najbolji, znači gde najbolje radi. Tako moj zamenik recimo radi na čarobnom razbojčetu i izlaze mnogo lepi modeli. Uz moju kreaciju, pomoć njegove supruge, znači odradi druge stvari. Imamo drugog člana koji radi na drvetu, pirografiju i stvari od drveta neobične. Imamo recimo i člana koji radi ikone od drveta. Naše kamere su beležile to prilikom poseta vama kad smo vam bili uveren sam dragi gosti. A imajući sad u vidu ove naše i naške navade, naše običaje, ajmo opet da budemo pošteni. Neću tražiti od vas da kvantifikujete, da kažete toliko i toliko posto mladih i ne tako mladih, nešto manje mladih dama bi reklo, evo, za ovu malenkost, kad bi me videlo sa heklerica se tako zove, ili sa iglama, pletačka, pletaćim iglama, na vežbaću ja ovo do sledeće emisije, koliko bi njih rekla, evo papučića? Ne, tu je greška. Hoću da vam kažem, mi na sajmu kad smo se pojavili, naš član je bio obučen u narodnoj nošnji i radio na tom njegovom čarobnom različitu šal, pleo, nema ko nije stao. Svi su bili oduševljeni i bilo im je neverovatno da jedan muškarac to radi. U stvari u tome je i poenta, treba raditi nešto što nije svakidašnje i po tome smo i najpoznatiji. Tako smo se i probili. Najviše pažnje smo dobili kad smo gostovali u Bijeljini na sajmu. Sve novine su skoro objavile i njegovu sliku sa manekenkama i njegovim radom. I intervjue. Vrlo bi za ovaj naš kraj razgovora večerašnjeg, odnosno ove priče koju smo zapričali, bilo i nama, a i važnim našim gledalcima, važno saznanje koliko Alto, ovakav kakav je sa ovim gabaritima koje jedna lokalna televizija može da ima, doprineo afirmaciji vašeg udruženja i svega onoga što radite. Ima li tu vajde ovako iskreno, bez obzira što ste naša draga gošća? Pa ima, ja se stvarno zahvaljujem Altu. Uvek ste nas ispoštovali i propratili naš rad, ima i toga. Mi to ovako stavimo na internetu, na YouTube-u, pa vide drugi, pa nas tako i pozivaju na gostovanje. Znači, a tu do duše moguće da su tu samo i mlade cure, ove manekenke, doprinele pozivu. Mada su modeli interesantni, zanimljivi gde se pojavimo. Svi su zaslužni za to, pogotovo članice i članovi koji izrađuju te modele. Mi smo se odlučili da tako prezentujemo naše modele i tako se predstavljamo. I za sada nisam primetila da smo na lošem putu. A ja sam primetio da, kad pomenu ste internet, eto, Svilen, Jelek i Opanci mogu ruku pod ruku sa internetom. Pa ta komunikacija široka je tema, naravno nećemo o njoj, niti smo mi previše kompetentni da o tome zborimo, ali vrlo interesantno u kreacijama, u kreiranju od pojedinačnog modela do opšte slike, koncepcije, određene izložbe, pa i projekcije polugodišnje ili petogodišnje, što će rediti. Vrlo je bitno onaj zamajac zvani neko ko će povući, ko će dati ideju, ko će... Vi ste tu, prepoznali ste se i jako. A ja ću reći zbog čega ovo, ne želeći da vam oduzima vreme, prilično smo komotri. Aleksinac je vrlo interesantan po tome što je imao
kako kad kroz bližu istoriju izvanrednih uspeha u muzici, ali zahvaljujući takozvani kultnim tregerima, ljudima koji povuku, pa onda u slikarstvu i tako dalje. Evo sad dođu smo na vaš teren. Pa, to si Sašo u pravu, taj internet ima puno stvari koje može da se vide i može da odvede u nekom, da neku ideju i onda se ode u nekom na drugu stranu, u stvari izmislite svoj model. Slično nešto, a nije to što drugi prezentuju, a interesantno. I tako da mi, do duše sva udruženja, uvek kradu nešto od nekog kad vide nešto interesantno i lepo. Gledaju da prilagode svom udruženju, da to kao bude njihova, u stvari su neki detalji, neku ideju uzeli od drugog udruženja. Znači, i u tome i poenta, i to druženje, znači, zato i odlazimo mi na gostovanja u njihovom gradu, u njihovoj sredini i oni dolaze kod nas. Razmenjujemo neke ideje, družimo se, stvaramo prijateljstva. Mora da priznaš, Saša, da mnogo malo prijateljstva u ovom vremenu. Posle su na internetu, na nekim Twitterima i Facebookovima. Pa, Žice, onda ovako, kad pomenuh taj fenomen kulturtregera, ja završim priču u jednoj hipotetičnoj, to je sticajem okolnosti palo gospođi Vidanović da, eto, taj pionirski posao u Aleksinicu ona gura. Međutim, sticajem okolnosti gospođa Vidanović se sa suprugom Bojanom zaputi u Egipat na letovanje. Ko će tamo, naravno vrati se žive glave, oboje, ko će imali nekog ko će vas lično da zameni, ko će tu da pogura ili bar da drži ovo čep u buretu? Odlično, baš mi je drago eto to pitanje. Iz kog razloga? Živica Vidanović nije osnovala udruženje. Znači, ja sam trenutno predsjednik udruženja. Udruženje su osnovali drugi ljudi i ja sam im zahvalna na tome. Ja sam 2008. godine došla kao podrška u organizovanju modne revije zato što sam već to radila, taj posao, i te žene su želele, ali nisu bile iskusne u tome da im pomognem i da odradimo. I tako sam ja ušla u stvari u tu priču. Ima i mlađih, ima i ove gospođe koje su starije, koje mogu da me zamene. Znači, nisam nezamenljiva. Sa afinitetima koji nude jednu finu perspektivu, jednu lepu optiku. Uvek ima i ne idem ja uvek svuda, znači ima ko će to lepo da isprezentuje, imam svog zamenika i svaka članica o udruženju zna skoro sve i meni je baš drago. Skoro su gostovali u Lapovu, lepo uzvratili smo njihovo gostovanje kod nas. 15. juna su naši članovi gostovali u Lapovu na njihovoj manifestaciji, isto je bio dan opštine i imali su s tim što kažu da su lepo dočekani i sve je bilo lepo, ali oko 20 udruženja je bilo, znači bilo je mnogo manje nego kod nas. Pa dobro, Živice, ovo otprilike je dobrano išlo u pravcu jednog lobiranja da vi, ja, eto to iz profesionalnih nekih uzunsa persiram žene koju decenijama znam na pamet, izlobiraste da se ja praktično možda i tu u šalte bit će malo verovatno neko ćoše i za voditelja Alt kanala. U svakom slučaju, hvala što ste bili večeras sa nama. Hvala vama na pozivu.